na red dolazi opšti rat. Još se ne zna kada će biti tačno. Opšti rat, kad bitne, onda će, kaže, neće se znati ko će na koga udarati. Ali Srbija neće u tome učestvati. A ko će pobediti? Rusi. Biće sad na zemlji, Bog na nebu, Rusi. Znači Rusi će pobediti? Da. I onda će nas Rusi pozvati u to carstvo? Da uzmemo što je naše. A, da uzmemo što je naše. A šta je naše? Pa sve, i glava cara Lazara, i gdje je srpsko da bitne. Je li istina da je rekao da sad to vreme dolazi da će srpsko biti da je srpska kuća? Pa jeste to vreme dolazi. Rusi će, kažu Tarabići, ući u Tursku i postaviti zastavu na crkvu Svete Sofije. Šta su rekli da će biti ovdje carevina? Da. U kojoj će biti nekoliko zemalja? U kojoj će biti nekoliko zemalja sa Bugarima, sa Rumunima. Srbi, Crnogorci, Bosna, Grci, znači gdje će, i Makedonci, da. Gdje će centar biti u Kruševcu. I tada će biti oblik carevine, oni su to vidjeli. Srbiji će biti bolje kad Rusija ponovo postane carevina, jer je to i bila kada su oni proricali. Tad nisu mogli da veruju. Da. Kad je bila Rusija carevina, kad su oni. Ali kad su živjeli i kazali kad Rusija ponovo bude carevina, onda će i nama bolje biti i Srbija carevina. Tad će i Srbija biti carevina. Sa prestonicom u Kruševcu. A šta je to rekao za Hercegovinu, Dalmaciju? Pa rekao to da će biti sve. I Hercegovina, i Dalmacija, i sve tamo. Военный бюджет в абсолютных величинах почти в 25 раз больше, чем у России. Вот это и называется в оборонной сфере их дом, их крепость. И молодцы, молодцы. Но это значит, что и мы с вами должны строить свой дом, свой собственный дом, крепким, надежным. Потому что мы же видим, что в мире происходит. Но мы же это видим. Как говорится, товарищ Волк знает, кого кушать. Кушает и никого не слушает. И слушать, судя по всему, не собирается. Rusija je najjača sila na svetu i tako će i ostati, kaže i ovo. A šta će se desiti? Hoće oni da napadnu? S kim će ratovati oni, Rusi? Koji god na njih bitne napada, oni će im odgovoriti. Ali će ga spaliti. Koji bitne. Развиваем свой ядерный комплекс сдерживания. Как вы знаете, недавно провели испытания новых систем баллистического оружия. В позапрошлом году успешно проведены испытания таких боевых комплексов, которых пока нет, и вряд ли раньше нас появятся на вооружении других стран мира. Вам не стыдно вообще, вот, европейцам, вот с такими двойными стандартами подходить к решению одних и тех же вопросов в разных регионах мира? Мы считаем, что поддержка одностороннего объявления независимости Косово является nemoralni i nepravovoj. Srbinu slobode neće biti, sve dok Rusija ne postane carevina. Molite se svi Bogu da do toga što pre dođe, tada će i Srbima svanuti. Tada će se pravoslavni udružiti, konačno će shvatiti da su zajedno jači i onda će braniti svoje. U to vreme će Rusija carevina postati i tada velike strane sile će se jedino ruskog cara bojati. Takva će sila biti sa njim i blagoslov da će svi vladari sveta od njega gdje god se pojavi zadržati. Sa njim će i nebeska sila biti. Ruski car će tada štititi pravoslavne širom sveta, pa i Srbiju. I da će, kako on kaže, posle još jednog stradanja Srba, nemajući doći iz Rusije i postaviti Srbiju kao carevinu sa sedištem
u Kruševcu. pa možda i više, kad je on pričao da će da dođu stranke na vlasti, da će da se vlast menja, da će da budu stranke, da se jedna druga menjaju dok ne dođe pravi. To će sve da bude do dolaska Nemanjića. Mada on tvrdio i on priča da njegov taj koren od Nemanjića, da nije ugašen i da živi u Rusiji. I da će Kruševac da bude glavni grad. Znači da će Kruševac da bude glavni grad, Nemanjić dođe na vlast i da će da bude carska zemlja. Znači kad bude neko došao njih na vlast, da će onda mnogo bolje da bude, da će lepše da se živi, da će da bude jedno blagostanje, ali opet Bogom ime da se muče. Даты Великой Отечественной. Слава народу-победителю! С праздником вас! С Днем Великой Победы! Ура! Bosna se pripojiti Srbiji, da će Srbi, što ostane Srba u pobožnosti u veri, da će se svi okupiti i sjatiti u Kruševcu i da će tu biti krunesan potomak Nemanjića po ženskoj liniji, da će predstavnica biti Kruševac. Tada, kad bude ruski car zakoračio na tlo Srbije, da se naš car kruniše, drhtaće tlo kuda on bude koračao. Sa tom povorkom carskom sila nebeska će biti. Cela Srbija će se sliti u Kruševac da se i naš car kruniše.
Идите и скажите всем в чужих краях, что Русь жива. Пусть без страха жалуют к нам в гости, но если кто с мечом к нам войдет, от меча и погибнет. На том стоит и стоять будет русская земля.